neće valjda. Hoću. Znači, još je u crvenom. Još je u crvenom. Meni ovo nije smiješno. Tekila. Još nije. Još sad će. Čekaj. Pazi. Tekila. A kočani. Sad bravo. Da li ovo mogu? Popisi. Opa. Budem ja pobrisao poslije. Malo to, tako. Sad malo zgazim. Tako, pa malo. Mislim da ću ja pogoditi. Pazi. Samo malo, ljudi. Tekila. Si mogu naučiti na pamet. Keks. Keks u džepu. Ovo će trajat. To neće nikad biti kraj. Traje pjesma. Mogli smo mi baciti neku salsu. Tekila.